Moraš se privići na malo tuge u životu. Nećeš znati šta je prava sreća ako je ne budeš imao s čime uporediti. Paulo Coelho. Ko misli da je srećan, on je zaista srećan. Jovan Dučić. Dan bez smeha je izgubljen dan. Kineska poslovica. Ko ima sreće, ne treba mu ništa drugo. Matija Bećković. Samo onaj ko je srećan može širiti sreću oko sebe. Paulo Coelho. Ako mi život skrati krila i snijeg u oku počne da veje, znam bar neću se pokajati što sam umeo da se smejem. Miroslav Mika Andić. Ne zavisi od tebe hoćeš li biti bogat, ali zavisi od tebe hoćeš li biti srećan. Epiktet. Sreća je smisao i svrha života, ceo cilj i kralj ljudskog postojanja. Aristotel. Ima ljudi koji se više raduju tuđoj nesreći nego svojoj sreći. Branislav Nušić. Što ljudi imaju više uslova za sreću, to su nesrećniji. Paulo Coelho.